Šta sebi danas možete priuštiti za 10 dinara? U većim gradovima Srbije eventualno možda žvakaću gumu i ništa više. U Pirotu, verovali ili ne, kugla sladoleda košta 10 dinara. Odnos cene i kvaliteta ne bi trebalo komentarisati, a kada je reč o ukusu, to se ukoliko se nađete u Pirotu morate uveriti, jer je po našem mišljenju izuzetan. O Piroćancima su ispričani brojni vicevi, uglavnom oni koji govore da nisu izdašni na trošenju, ali i oni koji dočaravaju snalažljivost ljudi tog kraja. Prema rečima vlasnika poslastičare Mladost Hasanija, cena sladoleda u njegovoj radnji je vlastiti izbor, kako bi svi mogli da priušti. Bilo je primjera da pojedine mušterije traže i pola kugle sladoleda i u takvim slučajevima vlasnik i zaposleni pokazuju svoju velikodušnost, pa neretko takvim namirnicima daruju kuglu više. Na trenutak Hasani podsjeća na Aleksandra Ćopića Leku, junaka iz serije Više od igre koga igra Pavle Vujsić. Naime, Hasani je jedini od braće ostao u Pirotu i nastavlja porodičnu tradiciju dugu više od 40 godina pravljanja sladoleda i poslastičarskih proizvoda. Uverili smo se, kao što smo naveli, u dobar kvalitet sladoleda u Hasanijevoj poslastičari, a imali smo priliku da prisustvujemo procesu pravljanja ovog slatkog proizvoda u njegovoj radnji. Šta upravo gledamo ovde? Početak, proces pravljenja sladoleda. Znači, to je početak pravljenja sladoleda. Evo, vidite, znači. Kao pogleda, da gledaju naši gledalci. To je ova mašina o kojoj ste pričali, da ne odustajete od nje. Tako je, tako je, tako je. Poštovani gledalci, nalazimo se u poslastičarnici Mladost u Pirotu, gde, pored ostalih poslastičarskih proizvoda, sladoled, odnosno kugla sladoleda, košta 10 dinara. I ovo je svojevrsna turistička atrakcija. Sa nama je i vlasnik poslastičarnice, gospodin Hasani. Gospodine Hasani, hvala vam. I pre svega moram da vas pitam kako se vama isplati prodavati kuglu za 10 dinara. I je li svaka vrsta sladoleda 10 dinara? Svaka vrsta jeste, svaka vrsta sladoleda je 10 dinara, znači nema tu neke razlike u izboru, da, ali po ceni, znači svaki sladoled je znači 10 dinara. Moram vas pitati sledeće, natpis stoji da radite 0.24, to znači ceo dan, celu noć, i ne bi bio problem da to radite, na primjer, jedan dan i da drugi dan odmarate, već u kontinuitetu. Ne, u kontinuitetu i devize, znači, radi se do smrti. Znači, to je to. Kako uopšte izdržavate? Pa, izdržavamo, mukotrpno jeste, ali iskušavamo svoju snagu i zdravlje i mentalni sklop taj koji može, znači, da dosegne do nekih vrednosti malo većih i zbog toga. I sad, to je neki kao test. Test za eto, ljudsku populaciju, konkretno za mene. Eto, sad, jednostavno, i to je to. Moram da vas pitam, kad doručkujete, kad ručate, kad večerate, jel ste poremetili taj ritam? Bio ritam života maksimalno. Znači, ako hoćete da se predate ovom poslu, znači, morate da se fokusirate maksimalno tom poslu, a u drugom planu je, znači, sve drugo. Doručak je oko 15:30 popodne, a ručak je oko 13:30 noć, znači, to je to. Znači, sve neka bude u drugom planu, ali jednostavno hoćemo da pružimo maksimum. E sad, to je to, to je relativna stvar, individualno je to, znači, da li uspevamo u svemu tome, to će, znači, prosuditi neko vreme, bliska neka budućnost. Da li u pitanju što se tiče, znači, tog tempa života i rada i bioritam taj koji se poremetio maksimalno, zarad ovih, da kažemo, hirova, znači, za 10 dinara, to je to, vidjet ćemo, znači... Su li zadovoljne mušterije i sa cenom, a i sa kvalitetom? Pa jesu, jesu, zadovoljne i cena i kvalitet jesu,
maksimalno, jeste. Pa normalno, 10 dinara kad bi u Beogradu, u Novom Sadu, 70, 100 dinara, kako ne bi bili neki zadovoljni. Ovo je postalo svoja vrsta turistička atrakcija. Mnogi ljudi dolaze da se uvere samo u to, da li je istina. Da. Obično ljudi dolaze sa nekom predrasudom kao sad 10 dinara šta je. Ne, to je čista psihologija, znači 10 dinara pa ko zna šta je. Ne vrednuje se pošto je 10 dinara. A kad bi bio 70 dinara, onda bi on cenio taj sladoled za 70. A mogu reći, znači, na jedan tradicionalan način se taj sladoled proizvodi. Zadnjih 40-50 godina ista receptura po istom, znači, nekom kriterijumu se radi. Mnogo složenije u odnosu sad italijanski, kad kažu italijanski sladoled, pa i ovo je italijanski. Italijanske su mašine, ali radi se u Srbiji. Ko je Italijan? Italijan nije došao da pravi ovde sladoled. Mi pravimo sladoled ovde, a normalno sa italijanskim mašinama. Kad kažu italijanski, a šta je razlika između italijanski i ovaj naš? Italijan nešto zna više od nas ili, mislim, tu nema, ima neke nelogičnosti. Kolega i ja smo svakako probali sladoled i mogu reći da je potpuno sladoled isti, ako ne i kvalitetniji, svakako od onih sladoleda koje sam probao u Beogradu, na primjer, ili nekim drugim gradovima u Srbiji. Jeste, ali ti sladoledi su nekako brzinski. Na primjer, kod mene je jedna kaseta, a meni treba 20 minuta da bi se napravio jedna kaseta. Kod mene ima 18 kaseta. A na primjer u Beogradu, znači ja sad mogu, mašine koje su inovativne, one su znači brže ga radi za 5 minuta, kabastije, penastije, za 5 minuta, kod mene 20 minuta. On je kabastije, a ovo je znači neka masa koja je znači šta si stavio to izlazi. Jednostavno znači to je po principu pre 40 godina mašina ga radi, kako bih rekao, znači seče taj sladoled, ali 20 minuta minimalno mora da se ispoštuje taj neki kriterijum po pitanju sladoleda. E sad, mi smo svojevrsno pre 10 godina uzeli inovacija kao za proizvodnju sladoleda mašinu. Ja sam to uzeo, znači stavi se 3 kila sladoled, masa 3 kila sladoled, izađe 5 kila. Pa šta je, to je pena. I mi smo odustali od toga, prodali tu mašinu i radimo ono standardno što smo već naučili. Po staroj recepturi. Jeste mukotrpno, jeste, znači, ali bez odricanja. Ja sam i deci, znači, bez odricanja, bez velikog požrtvovanja, ne može da se napravi neki uspeh. Po pitanju, znači, sladoleda, kvalitet i kvantitet i bilo šta. E sad je na narodu da odlučuje i sve to. Konkretno, vaš primer, znači, pokazuje šta je, kako je. Jer meni, u suštini, generalno, taj isti sladoled je zadnjih 40 godina autentičan. Po bilo kojim kriterijumima. Dakle, od koga ste učili recepturu i kada ste zapravo prvi put napravili... Ajde, možemo reći kuglu sladoled. U osmi razred sam ja napravio, brat je napravio u šesti razred. Zajedno radimo porodično sa bratom. A naslednik... Naslednici? Od oca. Naslednike imamo bratanca. Ne znamo da li će istim tim putem da ide, jer zaista, znači, treba čovek nekako sam sebe da proispita da li će toliko sebe da uloži u ovome i šta dobija na kraju. Konkretno, primjer smo ja i brat. Znači, nismo napravili neku imperiju da kažemo od toga se čovek može obogatiti. Ne, nego jedan skroman život, ne lagodan, nego skroman. To... Upravo ovo što ste poslednju rečenicu rekli, znači skroman život. Vi, tokom celog sad ovog razgovora, govorite da se jednostavno, ajde reći narodski rečeno, mučite. Pa zbog čega to radite? Mislim, koja je svrha takvog života? A siguran sam da možete putem ovog posla, odnosno putem poslasličarskih proizvoda, možete obezbediti sebi malo bolji život. Pa ne može jednostavno... Dobro, kako vi kažete, pardon, da ulazim u to... Ne, jednostavno, slušajte, tu ima opcija. Opcije su različite. Ljudi su, da kažemo de facto, da ljudi
ne bi ni u kom slučaju hteli ovaj život. Ja kažem, koliko puta da dođe neko da radi ovaj posao, 24 sata on bi kroz prozore izašao odavde. Znači, nisu navikli. Reći će, ma džaba tebi sve to. A poenta, svrha svega toga, neko će da kaže, ja ću da dignem kuglu 40 dinara, manje ću da radim i možda ću i više da zaradim u odnosu na tebe. A ti ćeš ceo dan da radiš, da se ubiješ za nešto minimalno. E sad, tu je poenta svega toga što sam ja naučio od malena da radim. Znači, evo sad... Tako je, jednostavno. E sad, ovo par sati što smo sad, i meni to smeta. Ja sam naučio da budem uz mašinu. To je jednostavno navika. Možda je loša navika po pitanju mene kao ličnost, kao i zdravstveno, ali ja sam naučio po ceo dan da radim. Eto, to je to. Mnogi se šale na račun ove kugle koja košta 10 dinara, kugle sladolede koja košta 10 dinara, da govore da su Piroćanci zaista toliko škrti da plaćaju samo kuglu 10 dinara. Ne. Mislim, čuli ste verovatno to. Ne, nisu škrti uopšte za račun. Mislim, ja sad nije stvar da nekako u nekoj negativnoj konotaciji spomenjem, ali imam primjera. Znači, Piroćanci nisu škrti, čak što više, znači, i neki bakšiš se kao ostavi, ali mogu sad, nemojte, znači, ni u kom slučaju da ovo pada u nekoj negativnoj konotaciji. Znači, dolaze ljudi iz Beograda, sad neću, znači, da to bude nekako kao... Tako je. I sad dolaze, na primjer, 70-80 dinara kugla, da kažemo sad. Jednostavno, etiketiranje Piroćanaca kao škrti nije uopšte, apsolutno. To su mitovi. To su samo legende i mitovi koji opčinjavaju sad taj sistem Piroćanci. To je čisto kao jedna, kako da kažem, legenda neslana šala. E sad, imamo priliku, dolazi iz Beograda, turisti iz Beograda, iz Novog Sada, i napravi, znači, neku turu, evo, ceh je, na primjer, 180 dinara. Jao, ovo bi nas koštalo oko 1000, znate koliko je kugla sladoleda u Beogradu? Pa nisam znao, ja, znači, zaista, mi smo konzervativni. Ja ne slušam ni televiziju, ne slušam ni radio, nisam znao do onog trenutka dok mi vi niste saopštili da je 70-100 dinara. Znam ja sve to, bre, sve znam. Ali, u slučaju, znači, kad bude naplaćivanje, a to bi nas koštalo oko 1000-1200 dinara sad, znači to je... I čeka 20 dinara kusur. I nemamo o čemu pričati, znači da zaista, ako je taj račun u Beogradu 1200 dinara, a kod mene je 180 i čekaš 20 dinara, mislim, nisam ja ostao na tih 20 dinara. Piroćanci imaju jednu, jednu devizu. Siroma sam za mnogo, za malo nisam. I za tih 20 dinara su mogli da kupi još dve kugle sladoleda? A da, mogli su. Mogli su, bez obzira, ne, nebitno, znači. Ali Piroćanci, znači, imaju onu devizu, siroma sam za mnogo, za malo nisam. To je to. Mnogobrojne mušterije ne kriju zadovoljstvo koje priušte minimalnim papirnim iznosom u poslastičarnici Mladost. Jedna od njih je profesorka hemije koja duži niz godina kupuje sladoled kod Hasanija. Pa verovatno dugo, puno godina od kad znam za sebe, praktično ova poslastičarnica postoji. Tako da kad god sam u prolazu, ja svratim u toku leta i izaberem ono što mi se najviše sviđa, a svi su dobri, lepi, ukusni, izbor je veliki, kvalitet je dobar, cena je fenomenalna. O kvalitetu nisam ni mislio da vas pitam, zato što sam se u to sam uverio, ali sam teo da vas pitam, pošto još uvijek nisam platio, teo sam da vas pitam kako vam se sviđa cena. A cena, naravno, cena najbolja u gradu. I uopšte u Srbiji, je li tako? Naši cena najbolja u Srbiji. Kvalitet uopšte ne zaostaje za cenom, tako da je fenomenalan. Ovo je postala svojevrsna turistička atrakcija. Verujem da ste čuli te komentare da u Pirotu košta kugla sladoleda za samo 10 dinara i mnogi ljudi se čude zapravo kada tu informaciju čuju i mnogi dolaze zbog toga da možda ih provere da li je istina. Da, s obzirom da je u Beogradu pretpostavljam 100 dinara,
u Nišu 80 i tako dalje, ovo je stvarno izuzetno jeftino, ali ljudi sigurno znaju šta rade, promet je veliki, tako da njima se to isplati sigurno, je li tako? Bio sam svedok kada je gospodin Hasani, jel te, sipao mleka u sladoled. Tako je. Ali ostalu recepturu, naravno, niste mi otkrili. To ipak, to se čuva kao u amanet je ostalo. I sad je homogena masa, sad je pri kraju sladoled. Znači, vremenski interval mora svoje da se, neki kriterijume mora da se standardi da se ispoštuju, da bi se dobilo do gotovog proizvoda. Koliko smo imali vremena od kad ste mi rekli? 20-25 minuta. Znači, evo, vidite sad ovde kako je već, vidi se, znači, kabast, mastan, ali nije penast. Da dodaje znači, na masi da bude veća količina. Tako je, kao što sam malo pre u prethodnom prilogu pričao, znači, manji obrt i koliko smo stavili, toliko i dobijamo. Za razliku od ove inovativne mašine, tako je, i sad to su italijanski sladoledi kao pod znacima navoda, ali to je jednostavno pena. Od 3 kg sladoleda dobije 5 kg, ali to je sad inovacija, to je taj sladoled. A ja sam tu stavio sad 4,5 kg i toliko ću i da dobijem i sladoled. Znači, odavde nastaje ono što građani kupuju i čime su zadovoljni, barem prema rečima građana koje sam imao prilike da sad čujem i da vidim zadovoljne kupce, odnosno mušterije. To je individualna stvar, znači ima svako svoj ukus, ali prepoznatljivo, znači treba znati znači kvalitet. Ako hoćemo do neki kvalitet, treba da se žrtvujemo i trebamo znači jedan proces da se ispoštuje. Znači ja sam mogu mašinu da uzmem tu za 5 minuta što pravi sladoled, kao većinom što imaju ovde u Pirotu. Ali taj penast, znači da bude nam... Ovo je to. Evo, sad je gotov sladoled. Hvala Hasani. Sad ćemo da vadimo sladoled. Mastan, znači, ne može, sad je to malo mukotrpno, ali evo ga. Vidi se, znači, sjaj. Vidi se, komentar je suvišen u svemu tome. Same oči govore. Vidi se. Šta je slavno? Pravi. Tradicionalni, nije onaj hibridni, inovativni. Fantastično. E sad tu mora malo čovjek da se namuči da dođe do tog proizvoda. Do pravog onog proizvoda koji ja smatram, znači takvi su neki moji strogi kriterijumi, da ono, ja sam znači, a imao tu mašinu, prodao, ostao na ovoj s kojom je otac radio, znam prepoznatljivo, znači ja u neku drugu materiju nisam kompetentan, ali u ovoj materiji znam šta je da se koriguje, šta je dobro, šta nije, šta je kratkoročno i dugoročno po pitanju kvaliteta. Znači ovaj sladoled, komentar je za bilo koji komentar je ovdje suvišno govoriti. Da, kolika je količina, još samo to da pitam Hasani, kolika količina ispada iz ove jedne mase, sve što ste ovo stavili ovdje sada? Oko 4,5 kg, 5 kg, zavisi sad. To bi bilo to, evo ga slavuje. Znači ne može, koliko je mastan, ne može da se oblikuje. Da.